Bože, brate. Alo, brate. Brate. Te čujemo, brate. Pa je, brate. Kakav je plan i program, brate? Jesi li pogledao za onu nebulozu, jesi pitao i šta? Ma ne znam, Leo, ništa o tome. Kužem te. Ovako, idemo ovako, plan i program je ovako. Znači, ne zaustavljaju, kažu da se ne zaustavljaju ovaj, vozila firme, jel? Razumim te. Sad ovako, ja ću ići prima posljedaj, jel? Razumim te. Jer ja to ću proći, ako ne prođem, ja to obavještavam, ali ja ću proći. E sad slušaj ovako. Ako oni nas zaustave nazad. Ti ćeš imat vodovodno odijelo, to ti je valjda jasno, to ti je 1/1. Jer ti budeš obučen, kao inače ne prolazimo, jel ti jasno? Razumim. Ja ću dati tu gornji dio. Imaćeš onu listu. Razumim. I rećemo, ništa da idemo raditi, to je to. Razumim te. Znači, gornji dio ćeš obući jaket od vodovoda. I kad nas zaustave, sad ćemo rećemo da idemo, da sam te ja ovaj pokupija s posla, jeli? Razumiš? I da idemo, jeli? Razumim te. To je to. Razumim te. Ali misli da nas neće niti zaustavljati kada svi rećemo, radimo vodovod. Ako nas sad bar budu detalje, šta ćemo reći ako ćemo u detalje, ništa da, sad je jasno. Čekaj, amo ovako, polako, kad ćeš ti nazvat mene sutra u prilike, oko podne? Da. Aj ovako, ja ujutro idem izbijati propusnicu. Jel me išta razumiš? Razumim te. Ja ujutro idem izbijat propusnicu, a pričao sam s doktorom. A kako ćeš ti ujutro izbijat propusnicu? Preko svoje veze, brate. I što je, da ja onda skupim propusnicu? Ne, moraš me čuti, nemaš ti što skupiti, pričao sam ja i s doktorom. On na e-mail šalje propusnicu, ja nemam nikakve e-mailove. Imam ja. Imaš ti, brate. Da. Imaš ti, brate. Znamo da imam e-mail, jebote. Razumim te, onda ovako, čekaj, što je sutra? Čekaj, sutra ti je četvrtak. Sutra je četvrtak, ako se probijemo do grada, onda idemo sa tvojim staklom direktno kod doktora, a ja ću ujutro izbiti propusnicu do grada, brate. Znači, što će meni ta propusnica ujutro, recimo? Ne ujutro, amo iz početka, ujutro ću ja izbiti za sebe propusnicu za ugrad, znaš o čemu govorim? A nećeš je ti imat u sebe? Amo iz početka, ujutro ću ja preko svoje veze izbiti propusnicu da imam u sebe, jel me išta pratiš, ne pratiš ti mene ništa, brate? Ništa te ne pratim. Kako me ne pratiš, ujutro ću ja... Ti ćeš ujutro biti u Posedarju, ne u Zadru. Ja ću ujutro biti u šmrikama preko svoje veze izbiti propusnicu, jel me pratiš? I ćeš onda ti imat u sebe kad budemo ići? Imat ću je 100%, brate. El? A ti mene nećeš da čuješ. Nije problem ići u grad, nego je problem vraćanje. Zašto je problem vraćanje? Zašto? Zato jer kad dođemo u grad moramo ići na trg u dućan i izbiti propusnicu za vraćanje kod doktora za vraćanje. Znaš o čemu govorim? El? Zato jer propusnica vridi samo na jedan dan i u jednom smjeru. El? Jel me išta razumiš? Da. Ono što si ti reka za odijelo, to uopće ne prolazi jer ovi idu u krajnost, brate. El? Baš ne prolazi. Ja ću izbiti propusnicu za ugrad, a u gradu ćemo izbiti kod doktora propusnicu za vratiti se nazad, brate. E, ali ja ne mogu ići u Posedarje. Kako ti ne možeš ići? A kako ja mogu? Ne mogu ja najveće sve ići u Posedarje. E, razumim te. Razumim te, brate, razumim. Bravo, razumim te, totalno se razumimo. Znaš o čemu govorim? Da. Aj čujemo se u podne, brate. Znači, jedan to propada plan, jel tako? Ne propada plan, zato jer ću ja na svojoj propusnici pisati tvoje ime i prezime, zato jer se ja nesposoban voziti i nekome treba voziti i ti ćeš biti zaštićen na papiru. Dobro. Jel me išta razumiš? Razumim te.
E, jel me šta razumiš? Razumim te sve. A kad ti ja zazvonim, kad ti ja ujutro zazvonim... Ali ti onda odmah, ovaj, i za tu jutarnju propusnicu napišu moje ime. Oću, ali ujutro, ako ja budem izbijati propusnicu, ako bude trebati tvoj datum rođenja, ja ću te zazvoniti, po da ga ti diktiraš onome diktiraš ko piše propusnicu. Datum rođenja, mjesto prebivanja, oj. Točno, zato jer se ja nesposoban za vožnju. Znači, i treba bi... doktoru posadariju, jel? Ima neka druga veza, znaš o čemu govorim. Aj, čujemo se ujutro, ne sikiraj se, čujemo se ujutro, brate. Ajde, brate, ajde. Aj, čujemo se, brate, okej, okay, brate, okej, okay, čujemo se.